Igram kao sad kao. Pređeš Michael za sat vremena, to je tvoje. 10.000. Za sat vremena? 10.000 dinara. Nema šanse! 7.09, znači do 8.10 imaš vremena. Pogledajte li uđe parac mane. Ja nikad nisam ubila zmaja. Nikad nisi ubila zmaja? Pa što igraš toliko Minecraft, nisi ubila zmaja? Pa ne, ja mislim kao sad ćemo i nikad nismo. Al toliko sam puta gledala da Dream kako pobeđe, sad ću ja tako, ne se nervirati. Ja poklon vam baš da se bude personalizman za tebe, tvoj omiljen lik iz Vodinjeca. Hvala. Gdje je ovaj nešto? Kruuuus! Kako je dobro! Sve! Već je prošlo puno! Prošlo je prvih 5 minuta, kako napreduješ? Užasno! Ajde, beži! Imaš još 55 minuta da osviš 10.000 dinara. Umirem. Maš neku ideju na šta ćeš potrošiti? Pa, za šminku, verovatno. Znači, ova ideja za klip nije originalna. To je preradio Mr. Beast. Molim te, javno, fokusiraj se koliko gledaš, već bi trebalo da budeš gotova. Zamislite, ljudi, škripi sprat. Škripi plafon, brate, what the frick? A pre toga bih želeo se zahvalim našem sponzoru ovog videa, World of Warships. World of Warships je vrhunska taktička igrica u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima. Možete igrati s prijateljima. Ovo je moj tim. Da li moram da kažem da ova igra ima predivne mape? Pogledajte ovo. Ima preko 400 brodova. Iako igrica je besplatna, ako iskoristite link putem... Ako iskoristite link u opisu našeg videa, dobijete paket u vrijednosti 25 eura. Šta dobijete u paketu? 200 dublona, 2 prejaka broda, 20 restless fire camouflage, 2,5 miliona kredita, 7 dana premium akaunta. Ali to je samo za one koji se prvi put registruju. Jesi ti registrovan? World of Tanks. World of Warships. Warships. Iskoristite link u opisu videa i time podržavate Gocu i mene i naš rad. Obavezno! Ljudi, igra je besplatna, uživajte, gejmujte, znate već. Toliko mi radi srce 200 na sat, znači udavit ću se bukvalno. Krade stvari, a? Ne krade. Ubićeš ga? Da. Aaaa! Dođi! Es ga vidio? Kako je bre, ide to! Jeca je jako pod stresom. Stalno gleda u sat da vidi naš koliko je vremena prošlo i naš, i da bukvalno gubi vrijeme dok gleda na sat. Jeste! Aj sad, da li me išta naučio? 1, 2, 3. 4, znači imaš 4, staviš na sredinu ovako i onda napraviš ovako i onda aha! E si... Au, nije dobro, nema veze. E si vidio? E si vidio? Uspeti? Ne znam kako je to upravio. Gledala sam ovo. Ne! Što si to uradila? Nisi mi... Je, kako si ja... Što si to uradila? Ja ne znam što, znači iznenadio sam. Pica sam kus slučaj. Zašto si? Znači, ja ne znam kako ja živim, kako ja dišem, brate. Kako sad ovo uradim? Aj, radim slijedno, ne bi glupa. Aj sad. Molim Boga da će se... 10 hours later. Aaaa, zapalio se! Uspjela se! Super je, to je to. Sad idemo u pakao, to je jako bitna scena. Pa je znam da ću crći u roku od odmah.
Ajoj, Sićo, ja ne mogu ovo da radim. Meni se bukvalno povraća. Ajoj, stani, ja sam jako nervozna. Pravim psihičku pauzu. Pusti me, nervozna sam! Mogu da probam nešto, ne imam šanse da uspijem, ali bit će smiješno, neko promašim. Prema sam da crknem, opet. Ja, neću ovaj to uraditi. Ne imam šanse! Oh my god! Znači, ne imam šanse! Boći boj, izdriviš, ovo će biti epic trenutak. Ali nešto znači, ne imam šanse! Ovo je sad, znači, ovo je dream moment. Uspjela si? Ne znam! Ali yes. Veze, ja sam preživjela, to je bitno. Jeste, ti još nisi svjesna šta ti mene radiš. Mislim, bukvalno mi se sto... Ja treba sad da nađem onaj dvorac. A još skoro sam crkla. Ok, ovo je actually okay. Okay. Zvuči sebi kao Luka, brate. Ne. Ok. Nisi. Srce mi je ostalo. Nisi umrla. Umrla sam. Šta sada? Može pauza. A šta ćeš raditi na pauzi? Plakati. Neću tako negativno sam ne treba u životu. Ne mogu da verem, a znala sam da ću crći. Jesi tu crkla, god se radi AC Craft, no. Znam, sam mi rekao da napravim nešto što je vezan za Minecraft. Ja sam napravila Groot. Oh my god. Aaaaah! Kako sam ja došla do tamo? Sad traži 10 i 11 stvari? Da. Mogu da... PLAČEM! Brzo, Jelena, brzo, Jelena. NEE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 
pokušala sam, a nisam ja Dream, brate, ja sam samo gledalac. Ne sjećam se stvari. Ne sjećam se stvari, ja ne sjećam što da radim. Da on lik ne radi ako mu naš ono... Početka Novi Sad. Da. Dakle, bi igrala na Easy ili ti bilo lakše nešto? Igrala sam na Easy. Sad si igrala na Easy. Da. Ne trebaju meni pare, nego meni nešto sam ja toliko glupa. Igram igricu 12 godina, ništa nisam naučila. Koja je poenta života? Gledaš Dream, a? Ja se toliko stresiram trenutno. Znači, meni pipri mi glavu, ja gorim. I stvarno si ruđe, bre. Znači što si jako nerviram. Ne znam u čemu je problem. Znam što mi rođena sestra, dajem ti još jedan pokušaj. Hvala. Sat vremena od 0 i 1 kreće. Hvala. Sad. Reaper te razbio. Ja ne gledam za Minecraft, vrata. Umrla svijeta! Znaš onako kad jednostavno te neće u životu? Zamisli, dva put nisi uspjela i sad uspeš.
Jeca konačno ulazi u pakao, u nether. Uj! Fijem pogrešio korak i gubiš sve. A što sad to rekao? Izvini me, ne. Lipo face. Al, ne filozofiju, nego Minecraft. E, to je to. E, si vidjela? Toliko mi težava jecu. Toliko je se trudila, tri puta je se pokušala. Jecu. Mislim da je jeca zasluže te pare i ako nije prešla zato što... Neću! Zato što ima živac... Tako sam tužna! Ja neću ići kući. Ovo je takva sramota za mene. Da ja ne mogu... Ti si meni rekao, Jelena, ne gledaj na vrijeme. Samo završi. I ja ušetam u lavu i crknem. Ovo je tako tužno! Legit više nije ni do para. Zna. Nego sam ja takav fail života da ja ništa ne znam da uradim. Znači jedna stvar koju sam ja mislila sam dobra, nisam dobra. Bukvalno šta ja radim. I sad ću imati mental breakdown. Zbog ovoga. Ja ne znam. Ubili smo tragediju. Znaš sad ustaniš i prijeđiš. Ne želim. 15 sati igram. I stigla sam do zmaja. Ono, cijeli creative. Nisam. Ja nemam blokove. E, viš, ne mogu ni da varam ko čovjek. A leti, ajde za ovo. Znači, ne znam ni kako da poletim. Just don't, bro. Znaš, pucaj creative, ajde. Kad te jednostavno život neće da dođem da varam i ne uspem. Ne uspem da varam. Aj, laku noć, ja idem spavati, ovo je meni jako stresno. Ajmo stavno spavati. Ovo je, znači, ovo si ja psihički izmorila. Još jedan hvala da te podsjetim da je World of Warships potpuno besplatna igrica i možda skineš putem linka u opisu kan ovog videa. Time dobijaš brutalan paket od 25 eura i možda gameš do mile volje i još podržati naš kanal. Hvala World of Warships na sponzorisanju ovog videa.